pa dobro, menja li se ovaj čovjek? Kaže, da li da stavim naočar ili ne, menja li se ovaj čovjek? Znači, pa, ne znam. Koliko se znamo, Gogi? Jedno 20 godina, ja mislim, sigurno. Znamo se, ne 20. Ja Više. Sam 25 godina na estradi, znači da se znamo 25 godina. 25 godina. Tako je. I ti se ne ove godine, uopšte. Tako je, ove znači... godine slavim punih 25 godina estrade. Sada se ne mijenjam, to je nemoguće, čast, ali dobro, hvala ti, ali ne, pa idu u godine, znaš kako, život ide dalje. Ja sam klinac bio kad sam krenuo, znači dete, ja vidim čovječe, ovaj čovjek, hoće li neku sedu dobiti, pa ja hoće li klinac. Nešto znači? Ja sam bio klinac, ali eto, borim se, trudim se, ali iskreno da budem, kad me ovako sretu neki ljudi što me nisu dugo vidjeli, prijatelji, kažu, o, super, super, ja kažem, niti treniram, niti nikad gori što se tog dijela tiče, tako da, evo, sad kreće malo ljepše vrijeme, nadam se malo da ću da se posvetim tome, tako da jeste. Potrudit ću se da to bude još bolje. Slušaj, jel sme da bude neki ženski trener u pitanju ili... Možda bude jel ljubomorna lepša polovina ne, ili... Ne, opuštena varijanta, to je totalno ta... Ne, čekaj, je to neka open relationship ili... Ne. A ti si crnogorac, ja tako sam, biše. Ja sam čovjek široke shvatanja, ali ja sam patrijarh, vas pitam, tako znači, da... Znači, kod tebe mora da se zna kako stoje stvari, ko je gazda u kući, ko... A, dobro, sad ko je gazda u kući, slušam ja, hoću da ti kažem, čujem. Šalim se, ne, mislim, ja sam fleksibilan. Ja najviše volim kad se dogovaram, tako da ovaj, kod mene u kući to tako djeluje uvijek na obostrano zadovoljstvo i mislim sad se malo šalim. Ali Gogi, Boga mi, kad si se pojavio, ja se sjećam, otimale su se oko tebe. Svaka je htjela da je pevaš Novce za Vodljivu. Jest, to je istina, bilo tada. Istina, lepo, mislim, hvala ti na komplimentima. Mislim, bilo ja kontam da i dan danas tako, naravno, vremena, ali to su, to bio si prosto mlađi, tek mlađi, si krenuo, tako je, kad sam počeo i tako dalje, i tako dalje. To su lepi momenti i obično ovaj, pojavljuju se neki natpisi, nekadašnji zavodni i tako dalje. Mislim, molim, ko je to objavio? Svoj nekadašnji zavodnik. Hvala na tim ovaj, natpisima ovaj, na portalima, ali od svega ostade sad samo nekadašnji. Šalim se. Hvala ja, se malo šalim. Da. Da. Reci mi, taj početak, kako je bilo? Čekaj, ti si od starta beše bio u Grandu, jel tako? Jeste, ja sam 013 bio izdanje Granda i te... Mile Kitić je bio 001. 01, tako je. Ja sam bio 013 i tad izašla je pesma Život ide dalje, koja je i moja lična karta. Bravo, veliki hit. Pesma koja mi je bila, ovaj, da kažem, ono, srećne ruke i po kojoj sam danas prepoznatljiv, pored dueta sa Minom, znači isti igrači. Da. Tako da to su dvije moje lične karte. Imam još dosta lijepih i dobrih pesama, ali ovo su pesme koje se traže u kafani, u diskoteci, yes. Ovaj, na svadbama. Zavodljiva je bila više radijski hit. Yes, se više to je radijski hit i da, pesma kao su onako, glavi i ostale, da to su se u naturi. Zelo, sve znaš. Sve znam. E, reci mi, molim te, eto kažemo tih nekih početaka, ajde, tad su i Zvezde Granda bile jako aktuelne, tek je krenulo sve. Posle su, ja sam 99. krenuo, da kažem javno, ali, inače, od 7. 8. godine. 2004. zapravo. Yes, ja sam od svoje 8. 9. godine se bavim muzikom, ali 99. sam snimio prvi CD, tad sam krenuo. A mislim da su Zvezde Granda 2003. 4. Ne, znaš što gledam, dobro, 99. je bilo bombardovanje, pa je posle toga bilo ono, onaj haos koji se dešava u zemlji, 5. oktobar, vamo tamo. Znači, praktično smo se negde muzici konkretnije vratili 2001. godine, kad su se malo smirile strasti. Tako je, kad je na neki način, malo, da, i to. Ovaj, kako je bilo tad na početku, recimo, kako ti to sad gledaš pa, na taj period? Ono? Fenomenalno, mislim, ja sam bio tad mlad, neiskusan, pun nekog žara. Da. Je bilo lepše vreme nego danas? Pa, jest. Ja mislim da jest. Kad ne je sad što sam ja, da kažem, malo stariji, nego tad, ali nekako se sve znalo. Sad se ništa ne zna. Sad se ne zna časno sad krst. Časno krsta se sad ne zna. Nemoj da mi se neko naljuti. Ja sam neko ko nije u tom fazonu. Ne volim da kažem, ali volim da kažem svoje mišljenje. Ne volim nikoga da uvrijedim, ne bih volio nikoga da uvrijedim, ali volim da kažem svoje mišljenje. Tad se stvarno sve znalo, sad se ništa ne zna. Čekaj, a tad, reci mi, u to vreme, da li je bilo više druženja među pevačima i da li su se tad neki malo folirali, onako bili su zvezde, pa kao, ma neću ja s njim da sedim i da pijem kafu, on je sad neka BC klasa, nije A i tako dalje, kao što je to danas slučaj sa mnogima. Tad su se mnogo više družili pevači, ja sam možda uhvatio taj zadnji neki moment tih nekih priča i kad pjevači idu, da kažem, u grupama, pa negdje gostuju, Amerika, Australija ili gdje već, ili po zapadnoj Evropi. Još uvijek, ja sam mali dilić, ja sam to samo malo osjetio, što mi je jako žao, ovaj, da sam znao da će to da bude, ja bi još ranije krenuo da snimam CD, ovaj, tako da je tad to u to vrijeme bilo mnogo zdravije, mnogo bolje, više druženja i čak su, barem mene, su svi
pjevači koji su bili i dan danas su mega zvijezde, ovaj, i bodrili i prihvatili onako da kažemo beručke i, jeste, i jeste. Nije podelili neki savjet, ne, Bože sačuva. I ja sam imao respekta prema tim velikim zvijezdama prema kojima imam i dan danas kad se pojavi sad neko ko je mnogo stariji i po godinama i po stažu na estradi, ja imam tu poštovanje. Da ne uredim sad ili da ne pljujem nekoga, ali mnogo mlađi sad ovi klinci nemaju, ne prema meni ne moraju, nego vidim kako se ponašaju prema istim tim zvijezdama. Jeste, pričali su mi mnogi, da neće li se jave kad dođu na snimanje, i to ni dobar dan ja zvi da kažu. Koje sam ja nekad, ja sam bio nekad harmonikaš i klavijaturista, ja sam neke te današnje i zvijezde koje su bile tad pratio, ja sam imao puno poštovanja i dan danas imam poštovanja. Oni toga nemaju. Rijetko ko. To je već iskusno vaspitanje i ostalo. Tako da, mislim da je to ružno i da to nije dobro. Jeli, otkrij mi jednu tajnu. Kako li si ti reagovao tada prvi put kad si video Brenine duge noge? Pa, kao i svi. Iskolačio sam oči. Pala vilica, znači. To. Ne, mislim, ja sam, kad sam, da kažem, snimio za Grand, naravno upoznao sam Brenu i... Aha. Šta ti kaže Beki kad si je upoznao? Ima na ovom Googlu, ima jedan intervju gdje sam ja dao da, i to nikad ne mogu da zaboravim, da na samom početku moje karijere, posle bombardovanja, je bila neka turneja po zapadnoj Europi, ja sam bio gost na toj turneji i ja to ne mogu nikad da zaboravim i uvijek kažem puno hvala za taj... Ti si bio Brenin gost na toj turneji, stvarno? Jeste. Gdje ste to išli? Austrija, Njemačka, Švajcarska, ne znam ni ja. U tom trenutku, Brenin dan danas, jugoslovenska zvezda najveća. Zamisli, tako čoveče, kad se to više i vrednovalo i cenilo, i s Brenom ideš na turneju. Tako je, međutim, tad nije bilo toliko televizija, toliko, da kažem, medija, gdje bi se pri tome, pridala neka velika pažnja i gdje bi to se negdje zapisalo, eto tako, kroz neki intervju ja to pomenem i uvijek iskažem zahvalnost, jer ja to nikad ne mogu da zaboravim. Jeste. Je li Brena bila onako u stilu Madone? Molim vas, donesite mi toplu vodu, donesite mi grožđe. Nije. Ona je jedna sasvim normalna naša velika zvezda i sasvim jedna normalna žena i imam sa njom jedno lepo iskustvo dok smo putovali zajedno i mogu samo da kažem sve pozitivno. Šta ste pričali dok ste putovali zajedno? Pamtim jednu anegdotu, to nikad ne mogu da zaboravim. Sad ja prvi put idem na Frankfurtski aerodrom. Tad su bile sankcije, putovali smo iz Budimpešte. Brena je letela na Zagreb. A ja sam išao na Budimpeštu i onim kombićima što su išli tamo ovamo. Da. Ja sam išao za Beograd. I sad ona mi nije kaže, pošto sam ja prvi put tamo. Aha. Sad, pazi, Frankfurtski aerodrom je ogroman. I ona sad meni objašnjava, ideš tamo, željeznicom. Kaže, ali nema vozača, nema da se prepadneš, kaže, nemoj da izađeš. On te vozi tačno tamo gdje treba. I ja stvarno uđem, vidim, frka, trka, nema vozača, nemoj što ono ide bez problema, staje tamo gdje treba. Rekao, dobro, vidiš, Brena bilo pravo. Da. Tako da, sjećam se baš te situacije koja mi je ostala onako u stvarnom sjećanju. Prelepe uspomene, samo reči hvale i mogu da kažem, na taj period sam jako, da kažem, ponosan i to nikad ne mogu da zaboravim. Dobro, evo sad si sa Minom, da kažemo, na neki način uradio spot za pesmu Isti igrači. Čumino na neki način uradio si spot posle 27 godina. Pravi spot. I gdje si bre ti čoveče do sad? Gdje si nestao? Zašto te ne vidimo toliko često? To su počeli da pišu tvoje kolege. Ja ne zamjeram njima, hvala što su pištali nešto. Jer ja sam neko ko je široki shvatan, da kažem, nisam reagovao odmah na prvu loptu, međutim, kad to počne nešto učestalo da bude ono, kao povuko se ovo, ono, evo ga držilo, kao istina, ja sam ušao, da kažem, prije nekih deseta godina, 8, 10, 9 godina, koliko ima, 2015. Ugostitelj, čovjek koji se bavi ugostiteljstvom, uvijek mi je bila želja, još kad sam bio mlađi, da imam neki svoj lokal, kafić, restoran, nešto radim. I 2015. uđem da budem ugostitelj i eto dan danas, hvala Bogu, to radim. I malo sam da kažem, spustio loptu što se tiče muzike. Aha. Ne namjerno, nego onako usput. Nema spuštanja lopte, ti znaš kako je u ovom poslu našem. Ja sam takav lagan. Moraš sve vrijeme da budeš tu. Tako je, međutim to je malo, da kažem, se onako odužilo i
malo sam, da kažem, ne, nisam zapostavio, ja sam radio i dalje, ali nisam mnogo snimao. Aha. Zadnji put šta sam snimio, to je bilo 2018. godine, duet sa Tijanom Stojić, pesma se zove Čuvaj me za IDG. Dobro. I od tad ništa nisam snimao. I ono, umeđu vremenu pojavi se, nije tu, kao sklonio se nekad ovo, ono, sve tako neka priča. Ja poludio, ne znam koja je bila emisija. Ja kažem, ljudi, ako... Sam ja to nekad izjavio? Ja nikad nisam izjavio, niti da se polačim, niti da ću se povući. Rekao sam, u mnogo emisija do sada, malo sam postao dosadan, ali evo, završavam sa ovom tvojom, neću više. Ja sam tu, pjevam dokle budem mogao, zdravstveno, grlom, fizički, i to je dio mene, muzika je dio mene, volim da pjevam, volim da sviram, ja sam čovjek iz naroda. Tako da, i grlo si sačuvao, što je jako važno. Tako je, sačuvao sam, tako da tu sam, borim se, malo kafić, malo, da kažem, estrada i to je to. Ja ne volim da budem dosadan. Eto, ja sam takav, onako, nikad, ti znaš, Zele, da ja nikad nikog nisam vukao za rukav, da nisam u tom filmu. Skroman si, jeste, da, nisi ti uopšte u toj priči. Niti si htio neke skandale. Tako je, nego kako si se ti, čekaj, neka ljudi gledaju malo u ovu lepu zgradu dok ti ja namestim ovu bubicu, nešto je krenula da pada, ne znam šta joj je. I bubica beži od mene. Ne, nego vidim da ova kožna jakna nešto zeza malo izgleda. Šta me zanima, kako je, kako se zove, kako si uspio da se sačuvaš uopšte na estradi, uopšte u ovom pitaj, ludilu? Znam šta hoćeš da pitaš. Zato što, znaš šta je fora, koliko ja znam, ti niti piješ, niti volim da popijem. Dobro, okej, okay, ono, ali volim nisi alkoholičar. Volim da popijem, vidi se da se nismo skoro družili. Da, dobro, nisi alkoholičar. Nisam, volim da popijem sve u nekoj mjeri, to je jedino što mogu da kažem. Ako bi to bio neki porok, što malo vodi me popio, onda je to porok. Druge stvari su, što se mene tiče, uvijek bile oko mene, ali kod mene nikad. Tako da jednostavno nisam taj tip. Hvala majci i ocu što su me tako odgojili i da kažem naučili da neke dobre i prave stvari životne držim za sebe i da se ponašam onako kako bi trebao svaki... A šta ti kažeš na ove koji su? Da se koji pa voze ima... bahato, voze bez dozvola. A misliš na to? Ja sam mislio na nešto drugo. Seks, droga, alkohol, ludilo. Pa dobro, vidi da ti kažem, žene, ja dam kaos. Nekad gas. Ja nekad dam gas što se tiče vožnje, ne mogu da kažem. Ne vozim nešto prebrzo, ali volim malo da ga, ono, kad sam na autoput, volim malo brzo. Što bi rekao Dragana Milković, spremi se, požuri, hajde, dodaj gas. Da, dodaj gas, jes. Vidi, svako ima prava na izbor u životu, kako će i šta će, ali ima ona stara, ne brže od života, yes. Nemoj, sve što imaš, što kažu, ono, ne ostavljaj za sutra, znači polako, jedan je život, samo lagano, mislim da, znaš kako, sad razmišljam šta ću da ti kažem, mislim da su generalno, neću ništa novo reći, vrijednosti su totalno poremećene, u svim sferama društva, a na estradi, posebno. Nisam, sve se promijenilo. Tako je. Sve se promijenilo. Reci, molim te. Nisam ja neki sad, da kažem, sad sam ja neki, mislim, ja naravno nisam savršen, ali od ovih nekih stvari koje nisu normalne, ja nisam u toj priči. A šta nije, evo recimo, kako ti sad komentarišeš, na primjer, Filarija koji se u haljini pojavio na takmičenju za pesmu za Euroviziju? Znaš šta sam ja mojoj ženi rekao kući? Aha. Šta misliš, šta sam rekao? Šta si rekao? Brzo će smak svijeta. Misliš? Vidi, ja poštujem umjetnost, poštujem da je neko drugačiji, poštujem pravo na izbor, pravo na različitu pjesmu, na različiti žan, na šta god hoćeš različito. Da. Ali imaju neke stvari, ja mislim, barem ja sam tako vaspitan i patrijarhom sam vaspitan, da kod nas još uvijek je to po meni, da to treba malo više vremena da prođe da bi to moglo da... Mm-hmm. Misliš da nismo baš u korak sa svetom? Pazi, ja poštujem svijet, ali ja sam ti od onih starih... Stara garda. Stara garda i oni staro kova. Da, znači, da. Ja to poštujem, volim... Ok, sad ja vidim negdje tamo na MTV, ok. Ali kod nas, ja mislim da je to prerano i da jednostavno nije još vrijeme za to. Da. A reci mi, možda ja griješim. To je moje lično mišljenje, bez uvrede bilo koga. Da. To sam vidio, nisam slušao pesmu, vidio sam, to sam komentarisao. Ali kad pominjemo sad, da kažemo to, sve se promijenilo i kad kažemo stara garda i ostalo, ko se od tih pevača
po tebi najviše promijenio? Ja znam da ti nisi hejter i znam da nikad nisi ono nešto skandali izazivio. Kako to, ali, misliš? Pa u smislu da si primetio, na primjer, evo ti si bio u ono mega zvezda, isto da kažemo i u vreme kad su mnogi bili tad i Dara Bubamara i ne znam, i eto da. I Brena i svi živi. Dakle, ko ti onako, ko danas neće ti kaže čao kada prođeš pored njega? Od tih, da kažemo, pa ne mogu da kažem, ne mogu da kažem da mi neće reći čao, ali drži distancu kad se može vidjeti. Ali jednostavno da ljudi koji su, da kažem, ajde da kažem po znacima navoda, umislili da su neko i nešto i da to sad ako trenutno imaju neku jaču priču od nekog druga, umisli da, a to je greška. Aha. Nijedna naša velika zvijezda, neću nikoga da imenam, ali nijedna naša najveća zvijezda, i kreni od bilo koga, aj sad da kažem, uvijek će te pozdraviti. Dragana uvijek, da. Dragana, Brena, uvek, Ceca, da. Čola. Vidi, svi će te oni pozdraviti, uvažiti. Tako rade velike zvijezde, yes. A ovi svi što umisle da su neko nešto, oni umišljaju nešto, imaju neke visine, lete. Ko te to ujeo za srce? Pa vidi, nije me niko ujeo, niko mi nije da kažem onako, nego onako s nekim ljudima kojima sam možda bio bliži. Pa ko su ti ljudi? Pa to su ljudi iz nekog mog, da kažem, šireg okruženja. Jednostavno ljudi srljaju nešto, žure, trka, frka. Daj inicijale. Znaš šta? Daj da inicijale da igramo malo, da pogađamo. Znaš koja je najjača priča? Igra istine. Najjača je priča kad ti prijatelj. Aha. Ili drug, neko s kim se družiš. Kaže, brate, nemam vremena, u poslu sam, ti radim. Vidi, kad neko želi da te vidi, da te čuje, da razmeni jednu poruku sa tobom, taj će uvijek imat vremena. Pa to je čista laž, manipulacija. Ej. Spreman sam za reality. 53 kafe sam obećao. Tako je. Znači, svi me čekaju na kafe. Ali moram da kažem, salim se. Sigurno da svaki čovjek će naći vremena. Da li tu uveč u 12, zapusti poruku, izvini, nisam ti se javio, vidimo se sutra, za 7 dana, vikend, po meni neko ko želi i ko je s tobom mnogo dobar, ko se druži s nekim, taj će uvijek naći vremena. Minut. Ja kažem svim mojim drugarima i prijateljima s kojima sam se družio, s kojima se družim, vidi, ne moramo mi da budemo po cijeli dan zajedno. Dovoljno je jedna kafa, jedna čaša vode, 15 minuta, 10 minuta, koliko imaš? To je dovoljno. To je iskreno, to je pravo. Da, a kad ti kaže danas, sutra, preksutra, nakon, vidimo se, vatore, onda puj, pike, ne važi, poslije. Slušaj, to što je neko rekao, ba ništa. E, a sam reci, je li bilo u ono vreme, pošto sad si, mislim, ozbiljan čovjek, je li to zauzet, ali u ono vreme, je li bilo to, da krenemo od kafe, pa neko kolača, pa onda neka čaša vina, pa neka bilo večerica, svega, svega, i onda na kraju sa koleginicom nekom završiš. Vidi, bilo je svega, ostale su samo lepe uspomene. Samo lepe uspomene. Koji se rado osjeća. Bravo, car. Dobro je da smo kod lepih uspomena. Ne. Da nije bilo ružnih uspomena. Pa pazi, nekih sitnih jeste koji kod svakog čovjeka ima i lepih. U tvoje vreme mnogi su iskakali kroz prozore i bežali. Pa nisam imao... Najđe muž pa beže, razumeš? Nisam imao takvi si to iskren da bude. Nisam iskakao kroz prozor, ali preko... Preko zida, jesam. Preko zida? Šalim se. A ima malo istine. Ima istine, jel da? Jesi, da. Mislim, prošlo si ne povređen. Kad sam bio klinac, naravno. Prošlo si ne povređen, to je najbitnije. Naravno, vidi, kad si mlađi, baš preskočiš što ćeš. Sad nema šanse. Sve u svoje vreme. Sad je nezgodno, sad nema bežanja, sad je gotovo. Bravo, Gogi moj. Da. Ništa, slušamo isti igrače, gledamo spot. Naravno, šta je to novo što možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa ono nešto, ajde, ja kažem, ono... Nekako s proleća. Nekako s proleća i tokom ljeta, ono na čemu ću ja da kažem, da poradim i da nešto šta ću da uradim, jeste neka nova pesma moja koja će da bude... samo moja, neće biti duet, nešto novo. Aha. Jer preduga je, da kažem, pauza, 2018. sam zadnji put snimao. Jeste. Sad je, mislim, red već da nešto uradimo. Potrudit ću se da to bude mnogo dobro, da to bude mnogo jako, da ima poruku. E sad, vidi, Bog me pogledao dva puta. Na život ide dalje 99. godine, kada je bilo bombardno. Pa me pogledao 2003. godine, kad sam imao pesmu Iste igrače i to je mega hit, drugi. Bože, pomozi... Treća sreća.
daj svima, daj meni, daj treći put. Hristos je među nama, jeste i biće. Bravo, legendo moja. Biće sigurno dobro. Čim ti traješ toliko godina, znači i čim imaš takve hitove, znači da je to narod prihvatio i da te narod gotivi podržava, a nema razloga da ne bude tako. Tako je, pazi, znači, ja... Jer si ti pre svega dobar čovjek. Jeste, hvala ti. Ja ne volim puno da se hvalim, volim više da publika i drugi ljudi govore o meni, ali mnogo sam srećan i zadovoljan punih 25 godina na estradi, moja malenkost Goran Vukošić. Bravo. Nekad manje prisutan, nekad više, ali 25 godina. Tačno. Da vidimo dalje zele, dokle ćemo doći. Bitno je trajati. Bitno je trajati. Tačno, opstati. Tako je. To lako je doći, ali treba se održati. Bravo, legenda. U ovoj divljini među zverinjaku treba opstati. Tako, znači, tako strava. Je, tako. Mnogo ti hvala, tu smo i pratimo tvoj rad i dalje. Hvala i tebi i naravno svim tvojim gledalcima. Ja veliki pozdrav od moje malenkosti Gorana Vukošića. Volite se ljudi, budite mi živi i zdravi. Slušajte, nemojte da zaboravite, život ide dalje i budite isti igrači. I devojke, budite malo zavodljive. Tako je, tako je. Ćao, ćao.